Nema veze, Katova ćemo se krenula. I pozdrav ljudi, danas se zezamo po Beogradu. Nadam se da ćete da uživate u klipu. Dobar dan, izvinite. Pravimo jednu anketu, jel može pitanje? Molim? Pravimo jednu anketu, jel može pitanje za vas? Ako vas ne ometamo. Je li za njih ili za sve? Evo za vas, ajde. Za sve. Ali ako nije teško pitanje. Nije teško. Je li iz matematike? Pa možda ima veze s matematikom. Ajde. Ali sve je logičko. Pazite, on je profesor matematike, ovaj profesor matematike, znači dajte matematiku, ajde. Ovako, znači, Perica je u školi i učiteljica mu kaže ako ti danas dam 3 papagaja i sutra ti dam 2 papagaja, koliko ćeš imati papagaja? On je odmah odgovorio 6. Bio je u pravu, ali učiteljica je začuđena. Zašto je bio u pravu? Ajde matematičar. A? Ne. Nisam ja matematičar, ja sam pravi. Neko? Logika, ne, to je dobro, to se djeca bolje rješavaju nego mi. To je malo više za... Klinci u školi bolje rješavaju nego mi. Nemojte. Jeste vi sa televizije ili negdje? Da, sa portala jednoga. Sa portala? Da. Možete neko drugo pitanje. Neko drugo pitanje? Nešto ako je interesantno. Ako hoćete. Evo, jel može isto za matematiku? Ne mora. Ne može za matematiku, jel? Ne mora. Ne znam, stvarno. Neki odgovor, šta misliš, nešto šta bi ti bilo logično? Ne znam, ne radi mi mozak sad, stvarno. Ništa, hvala, brate. Pokušaj se. Vidimo se. On je već imao jedan. Bravo, jeste? Evo za nagradu što kažeš, Instagram. Isidora Kisica. Hoće još neko? Ne. Mama PH 3 donje crte. Dobar dan, može jedno pitanje? Pitalice. Da čujemo. Anin tata ima 3 ćerke, Višnju i Trešnju. Da li znate kako se zove treća? Višnju i Trešnju. Čekaj, ponovite pitanje. Anin tata ima 2 ćerke, Višnju i Trešnju. Kako se zove treća? 3. 3. Višnja, trešnja i jabuka. Hvala. Možda jagoda. Možda jagoda. Pomiješano imamo tu svakako. Dunja. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvinite, jel može jedno pitanje? Pitalica jedna obična. Znači, pijeta snese jaje na granici između Crne Gore i Srbije i kome to jaje pripada? Pa zavisi da li je jajetu lakše da podnosi zimu ili veliku vrućinu. Pa onda bi trebalo da ima pravo na samoopredeljenje. Jaje? Da, jaje. Ja vas ne razumem. Mi smo verovatno prevazišli taj vaš... Srbiji, a je Crnoj Gori. Može tako? Sorry, I can't understand. I'm so busy. I can't understand. Sorry. Excuse me, Yeah. can you help me? First? We are vlogging, we are from Russia. And we are filming some vlogs and we come to Montenegro to go on Jadransko more. So where is it? Hoćeš rukom da ti pokažem? Vamo. Der. Vamo ili der? Vamo, ideš Dunavom, brate, do Rumunije i okreneš se. Turn around. Da. Yes. Znaš, yes. Very fine. Good. Okej, brate, ajde. Thank you. Ništa, brate moj. Da nemate baš da ne prodajete bureke? Ne. A jogurte? Biće kasnije, otišlo dete u prodavnicu. O, nemate bureke? Nema. Kakvi su ovo ovdje bureci? Sladoled, izvinjavam se. Vidi šta ima tu. Hvala, ipak sam gladna. Doviđenja.